U okviru ciklusa koncerata klasične muzike u Staroj Pazovi održan je još jedan koncert u holu pozorišne sale, a ljubiteljima ove muzike na klaviru predstavila se Marija Bajalica i to delima Baha, Rahmanjinova, Brahmsa i Vujića. Ja sam oduševljena. Oduševljena sam da je cijela Srbija se nekako digla na noge i koncerti klasične muzike, oni samo mogu svugde da se nađu. Tako da je to jedan pomak fantastičan u odnosu na doba kad sam ja odrastala, kad su nam koncerti bili potrebni, a nije ih bilo ni sala, ni želje, ni potrebe, ili je bilo manje nego što je sad. Uvijek je postao Jugo koncert, postao je Kularac, postao je Sava centar, ali nije bilo toliko zbivanja. Pogledajte u Arilju što se dogodilo, festival, evo i Stara Pazova, meni... Ja sam uopšte saznala za koncert u Staroj Pazovi tako što su mi stiglo neko obaveštenje na Facebook. I onda sam se raspitala kao šta se događa, vidim ovaj neka klavirski program i recitali, pijanisti sviraju, tako da to je stvarno jedan fantastičan pomak. Marija je diplomirala klavir u klasi Konstantina Bogina na Fakultetu muzičkih umetnosti u Beogradu. Magistrirala je u klasi profesorke Mirjane Šuice Babić, a doktorske studije iz klavira završila je u Australiji na Univerzitetu u Adelaidi pod mentorstvom profesora Davida Loketa. Radila je kao docent na redovnim i postdiplomskim studijama klavira na Univerzitetu u Petoriji i na Univerzitetu u Adelaidi. Ideja bila mog supruga koji obično ide suprotno od svih ostalih. Znači, svi su u ono vrijeme išli za Kanadu, za Ameriku, mnogo ih se po Evropi motalo, a mi smo krenuli na jug dole i nismo pogrešili. Prvo što je zemlja izuzetno lepa, znači izuzetno svetom smo proputovali, ali Južna Afrika je moj apsolutni prvi izbor bila i pretpostavljam da će i ostati. Profesionalno smo također fantastično prošli i jako smo dobre ljude upoznali dole iz nekog sličnog socijalnog staleža kome i sami pripadamo, tako da mnogo, mnogo srodnih duša smo pronašli u Južnoj Africi, mislim na naš narod prevashodno. Njena koncertna delatnost odvija se u Evropi, Australiji i Africi. U junu 2022. godine PGP RTS izdao je CD sa Marijinim snimcima dela Šumana, Baha i Brahmsa. U statusu je slobodnog umetnika Udruženja muzičkih umetnika Srbije.